Iako se problemi u ustanovi Divljana gomilaju, a sindikalci traže smenu i ovog direktora zbog navodnih propusta u radu i mobinga, još nema zvaničnih podataka o tome kako će rukovodstvo Niša rešavati ovaj problem. Iz nezvaničnih izvora stiže informacija da deo najvišeg rukovodstva grada smatra da na prvoj narednoj sednici treba smeniti direktora Nebojšu Stojanovića, koji je još uvek u statusu vršioca dužnosti, a ima ideje, kako tvrdi naš izvor, da se odmaralište u kome su generacije Nišlija kao deca išle na nastavu u prirodi privatizuje, odnosno proda. Za sada niko od zvaničnika ne potvrđuje ni jednu ni drugu priču, a naš izvor kaže da je na najvišem nivou održan i sastanak povodom problema upravo u Divljani i da su upravo tamo ove ideje spominjane. Podatak koji je takođe naišao na zaprepašćenje je taj da zaposleni u odmaralištu često idu pešice od Bele Palanke do posla. Nemaju novac za prevoz, a bez obzira što im firma duguje 14 plata i što nemaju ni jednog korisnika, oni na posao revnosno odlaze, tvrdi naš izvor, koji insistira da mu se ime i prezime ne navodi. Većina radnika ustanove Divljana, podsjetimo, traži smenu VD direktora Nebojše Stojanovića, koji je uz tesan kvorum na sednici Skupštine grada u junu postavljen na rukovodeće mesto. A velika prašina tada se digla usled činjenice da je reč o mladom i neiskusnom čoveku bez dana radnog staža u ovoj oblasti.